Dobro, kako ti sviđa ovdje? Lepo je. Šumaričko jezero. Ima tamo se vidi ovaj Adrenalin park ili kako već. Ajde, pođi za mnom. Ovo je zapravo jako blizu gradu. Za nekih pola sata peške stižeš u grad. Pa prilike udaljeno kod tu ipak su glavne stanice, tako ne. Vidim tamo Avantura piše. Da, Avantura park. Da. Ovdje ljudi idu i pecaju, s one tamo strane jezera. A malo i s ove pecaju također. Ali s one strane najviše, pošto tu se kupaju s ove strane. Da, molim? Najviše ti tamo pecaju. Aha. A tamo je, znaš, i priroda i sve. Pa imaš pun doživljaj. Da. Ne radi. Palačinke. Pedri, ćemo da kubiće, Pedri. Do? Dr. Pedri. Park ne radi, jebima mat. Ja bi ga. Brate, ja ne znam kad Ni radi. Zipan 100% ne radi. A vidi piše, Avantura park ne radi. Šteta. Da se vidi. Snimi znak, obavezno. Da, snimam. Dobro, valjda ga uhvatilo. Idemo na kapiće, Pedri. Kapića? Da, Hoćemo pederu. Može. Drogu. Može. Ali onda poslije na salad da se za. Što? Ne znam, je neko sindri niti na saladu da ja se potrčamo par kapića, onda jebi ga. Jebi ga. Znamo da stojimo onaj na kupimo bavi salad. Došli da dođu da tiče za mladiće. Ja ne probam. Ima mislite